Evo, pozdrav jedan veliki za gledalce M Plus televizije i srca Nacionalnog parka Mitrovac na Tari, gde se nalazi centar dečijeg letovišta i za jedan objekat za decu i omladinu naše Srbije. Jednostavno, možete videti, pre par minuta je padala kiša, sada je progrelo sunce, ne zna se kada je lepše. Ne zna se ni kada je lepše, da li je leto, proleće ili zima, ili jesen, gde imamo okolinu, odnosno prirodu, prepunu raznih boja, onako kako samo priroda može da napravi. Inače, ovaj predeo je prebogat i biljnim i životinskim svetom, na 1082 metra nadmorske visine, gde se nalazi naše odmaralište na jednoj visoravni od 22 hektara površine naše zemlje. Znači, svi naši gosti koji borave ovde jednostavno su toliko slobodni, imaju širinu i prostor i ne smetaju nikom, niti bilo ko njima smeta. Znači, jedan sjajan prostor gde je bezbednost maksimalna za decu, za odrasle, za sportiste, za sve one koji koriste naše usluge tokom čitave godine, znači 365 dana. Primera radi, protekle godine smo radili samo 9 dana nismo radili i to od 1. do 9. septembra, gde smo imali namernu, da kažem, tehničku pauzu da bi uredili ove objekte. Objekat naš raspolaže sa nepunih 700 ležaja, gde imamo svakodnevno jedan bogat program od ranog jutra faktički do samog poveče, do kasno uveče, dok svi ne legnu da se odmore od svega onog što su tog dana proživeli, da kažemo. Znači, jutarnja gimnastika, korektivna gimnastika, planinarenja, sportske aktivnosti, sportska takmičenja u raznoraznim disciplinama, konačno taj zabavni program, piramida zdrave ishrane, niz aktivnosti, zavisno koja vrsta gostiju nam boravi i u kom periodu. Ovog puta sada su nam deca iz Mladenovca, preškolska ustanova Jelica Milovanović, tu su i sportske ekipe iz Čačka, iz Valjeva, iz cele Vojvodine. Imamo puno porodica koje borave individualno sa svojom dečicom ili bračni parovi samo. Imamo tokom godine niz manifestacija koje organizujemo. Primera radi, unazad pre par dana završeni Ivanjdanski dani, za koje iskreno nameravamo da bude jedna ozbiljna sportsko-turistička manifestacija. Organizujemo i dočeke novih godina i tako dalje i tako dalje. Tako da slikom može se nešto pokazati, rečima jako malo, treba doći i treba doživeti. U svakom slučaju želim da poručim roditeljima čija su deca sada ovde i roditeljima koji nas sada gledaju da zaista budu bezbrižni, jer su deca u sigurnim rukama Centra dečijeg letovišta. Brinemo o njima od momenta polaska, od preuzimanja dece od roditelja do momenta povratka. Znači, budite bezbrižni i sigurno sam da će vam se deca vratiti sa puno lepih utisaka o boravku našem odmaralištu. Naravno, poručujemo deci da dovedu malo i svoje roditelje, da zaista vide gde oni borave. Već dugi niz godina sarađujemo sa Centrom dečijeg letovališta. Najčešće boravimo u ovom dečijem odmaralištu Mitrovac na Tari, što se pokazalo zaista jako dobro i sa vaspitno-obrazovnog i sa aspekta zabavnog, a naročito sa aspekta zdravstvenog karaktera. Ne bih ponavljao ono što uvek interesuje sve roditelje, da je ishrana izvanredna, da je higijena na vrhunskom nivou i sve ostalo što su propratni sadržaji. Ono što je kvalitet više za jedno ovakvo odmaralište je ljudi koji izuzetnu pažnju poklanjaju deci i sa jedne druge strane ambijent koji nas okružuje, koji je zaista jedinstven. Ilustracije radi, reći ću jednu situaciju, 1996. godine
je jedan čuveni nemački profesor, inače direktor nacionalnih parkova Nemačke i čuveni ekolog koji je borio na Tari, rekao je veliku stvar, a to je ja ovako zamišljam raj. I ja ovako zamišljam raj za decu, kao što je Mitrovica. Thank you.
se quedó llorando, llorando su pena. Y bien sabe que es por ti su condena. Y yo la quise tanto, era la sangre en mis venas, sin saber que eran de otro sus lunas llenas. Entre tu amor y su dolor hay un lamento que quema fuego lento, que quema fuego lento. Pero mi pecho dijo adiós y ahora de nuevo brilla el sol. Ay, porque tú le has dado fuego a mi corazón. Hoy me quedé vacío para llenarme de ti. Mi refugio será tu cuerpo y mi tierra tu vientre de trigo en flor. Hoy me quedé vacío para llenarme de ti. Y mi caricia será tu aliento y mi bandera a la luz de tu dulce amor. Yo te voy a amar hasta el final. Yo te voy a dar que todito mi amor. Sin medida, oh, yo me juego hasta la vida por este amor, por este amor. Hoy es tan lejana como huella en la arena. Su recuerdo sabe a sal y a hierbabuena. Y tú me das la calma en las noches de entrega. Nadie más podrá borrar piel de seda. Entre tu amor y su dolor hay un lamento. Quema fuego lento, me quema fuego lento. Pero mi pecho dijo adiós y ahora de nuevo brilla el sol. Ay, porque tú le has dado fuego a mi corazón. Hoy me quedé vacío para llenarme de ti. Ay, mi refugio será tu cuerpo. Para llenarme de ti. Y mi caricia será tu aliento. Mi bandera a la luz de tu dulce amor. Yo te voy a amar. Te voy a amar sin medida. Yo te voy a amar. Para toda la vida. Yo te voy a amar. Todo lo que soy. Todo por este amor. Yo te voy a amar. Yo te voy a amar. Yo te voy a amar. Todo por este amor. Yo te voy a amar.
seulement la nuit, le plaisir de ma vie. I'm full de toi, I'm full de toi, I'm full de toi, I'm full de toi, I'm full de toi. Chihuahua. Chihuahua. Chihuahua.